Namerno smo spomenuli i pevanje i muziku, jer nas naredna muzička priča vodi u Banat. Muzička škola Josif Marinković u Vršcu i ove godine organizuje tradicionalne novogodišnje koncerte, prvi održan sinoć, i to u Narodnom pozorištu Sterija. Sada odlazimo do muzičke škole, tamo je naša Danijela Korać. Danijela, šta kažu organizatori i kakvi su utisci posle sinoćnje koncerta? Samo pre toga da se nadovežem na priču, dakle, ukoliko želite da pevate ili da se bavite muzikom, evo, kako kažu stručnjaci, samo praznog stomaka, dakle, bez doručka. Eto, jedan savjet pred početak. Da, kao što ste rekli, sinoć je bio održan prvi koncert, novogodišnji koncert muzičke škole Josif Marinković. Kako saznajemo od direktorke ove obrazovne ustanove, dakle, bio je zaista posećen, ljudi su se, i publika, tačnije Vršačka, roditelji pre svega i prijatelji i poštovaoci klasične muzike uželeli ovakvih događaja i sa velikim nestrpljenjem dočekali novogodišnje koncerte. Dakle, ovo je samo prvi u nizu, u planu je još jedan koncert do kraja godine, a utiske sa sinoćnog koncerta i očekivanja pred naredni koncert reći će nam direktorka škole Tatjana Gerdec-Mrđa. Dobro jutro, dobrodošli, osmeh sve govori. I svima koji gledaju nas, jako su veliki utisci, zato što smo prvo jedva čekali da dođe današnji dan, tako da je prvo koncert trajao 2,5 sata, to moram da kažem, da je bilo 32 tačke, da su tačke bile vrlo efektne, tako da je tih 2,5 sata prošlo veoma lako, zato što je bilo, jao, ako traje duže od, ne znam, sat i po, bit će problem u pažnji. Tačke su bile od bebica naših, koji su prvi i drugi razred niže muzičke škole, pa sve do naših učenika koji su sada već maturanti. Tačke su od solističkih, preko kamernih, do našeg malog hora osnovne muzičke škole i na kraju hor osnovne, odnosno srednje muzičke škole i orkestar, koji je bio mešoviti i sa učenicima i osnovne i srednje muzičke škole. Kako ste vi zadovoljni? Da li su odgovorili đaci na određene zadatke? Svi smo odgovorili na sve, zato što su bili i takvi aplauzi i svi su bili mnogo, mnogo zadovoljni. Tako da i dalje se dopisujemo na našim grupama. Kakvi su sumirate utiske. Da, apsolutno. Ubrzo će uslediti još jedan koncert na radosti mnogobrojne publike koja je bila i sinoć u pozorištu. Mi smo morali da podelimo, zato što je sinoć bio samo koncert klasične muzike, a pošto naša muzička škola neguje i džez muziku, tako da će u ponedeljak 27. decembra u 18 časova biti koncert samo našeg džez odseka, gde će se predstaviti i učenici džez odseka, a i njihovi profesori. 27. decembra u 18 časova, da kažemo. Tako je, isto mesto, Narodno pozorište Sterija. Dobrodošli, slobodan ulaz. Kažete mi samo koliko je džez zastupljen među našim sugrađanima. Da li možda veće interesovanje za klasičnu muziku iz godine u godinu? Kako su vaše utisci? Pa, Vršac ima jednu posebnu kulturu. A ta kultura koja je kao nasleđe prvo, potiče recimo od jednog podatka kada je 36. godine fudbalsko društvo Dušan Silni slavio neki svoj jubilej i onda je na tom pozivu pisalo da će svirati odličan džez orkestar. Tako da zapravo možemo da se pozovemo i na tu godinu i na taj povod. Inače, džez odsek je nastao 2012. godine uz podršku našeg udruženja Džestronika, gde smo 2011. na festivalu Džestronik napravili prvi zajednički koncert i tako smo krenuli u jedno divno druženje sa veoma bitnim mladim izvođačima koji su pedagozi i kod nas u Vršcu. Hvala vam puno na ovim informacijama, dakle, a sve ono što se radi inače u školi kada je u pitanju džez odsek, dakle, mnogo toga dobre muzike naše sugrađane očekuje, kao što smo već rekli, 27. decembra u 18 sati. Dođite, podržite ove naše mlade umetnike i uživajte pre svega u dobroj muzici. Toliko za ovu sredu i za ovo jutro iz Vršca. Vidimo se naredne srede, studija. Vidimo se, Danijela. Hvala ti puno što si nam donela ove lepe priče iz Vršca.